proslavljanje najvećeg hrišćanskog praznika, praznika koji je kamen temeljac naše vere, čini da danas govorimo kako o njegovom smislu i značaju kroz vekove do današnjih dana, tako i velikim ljudima koji su svedočili radost časnog krsta i vaskrsenja tokom svog života na zemlji. Naš sagovornik o ovim temama ovog jutra je protonamestnik Filip Jakovljević, arhijerejski zamenik episkopa Valjevskog. Oče Filipe, Hristos vaskrse i dobrodošli. Vaistinu Hristos vaskrse, srećan praznik Vaskrsenja Hristovog vama, vašim gledaocima, a isto tako i praznik Svetog Vladike Nikolaja, kojeg u današnjem danu proslavljamo. Evo drugu godinu za redom, praznik Vaskrsenja Gospodnjeg, mi u Valjevskoj eparhiji obeležavamo bez našeg duhovnog oca Vladike Milutina, koji nas je punih 14 godina duhovno vodio i ostavio duboke tragove u životu crkve i naroda našeg kraja. U prilog tome govori i nagrada grada Valjeva, koja mu je prošle godine zapravo posthumno dodeljena za životno delo. Njegova ličnost i neka od njegovih dobrih dela poznata su svima nama koji ovde živimo, ali i vi i drugi saradnici koji ste bili u njegovoj neposrednoj blizini svakako znate mnogo toga vrednog pažnje i sećanja. Pa evo da priču počnemo upravo time. Kakav je bio Vladika Milutin kao arhijerej, ali i kao čovjek? Pa pre nego što bih dao odgovor na vaše pitanje, želeo bih najiskrenije da se zahvalim vama i vašoj televiziji što ste našli za shodno da jednu emisiju posvetite ličnosti i delu Vladike Milutina, prvog arhijereja obnovljene Valjevske eparhije. Poslednji put kada je Vladika Milutin bio u žiži javnosti, nažalost to je bilo u jednom negativnom kontekstu i dosta je neistina na njegov račun izgovoreno, pa oduzet ću malo vremena da nešto o tome kažem. Kada nas je sve zadesila ova epidemija i priča sa virusom, među prvim obolelim u Valjevu, gradu Valjevu, bio je i naš Vladika Milutin. Nažalost, određen broj ljudi to su na jedan negativan način prezentovali i čak formirana je priča da je zaraza u grad Valjevo došla preko Vladike Milutina i da je navodno neka delegacija iz Italije rimokatoličkih sveštenika posetila. To je utoliko svima nama bilo bolno. Na prvom mjestu zato što je to bila neistina, a s druge strane zato što je to predstavljeno na medijskom nebu, čak i na jednoj televiziji nacionalne frekvencije, kada je Vladika Milutin bio u bolnici i borio se za život. Samo hoću da predočim, zamislite kada vam je neko blizak i drag, a nadasve ispravan čovjek u takvom jednom stanju i da ničim da je to zaslužio da se takve priče ispredaju. Naravno, u tom periodu Vladika Milutin ni na koji način nije odgovarao, ni na kakve optužbe i izmišljene priče i samim tim nek to bude i uvod u odgovor na vaše pitanje. Sve se to dešava prošle godine u periodu časnog posta. A zašto napominjem i ističem časni post? To je period četrdesetnice, to je priprema za ovaj praznik u kome se mi danas nalazimo i proslavljamo i to je period godine kada se pravoslavni hrišćani intenzivije bave svojom duhovnom ličnošću. Časni post je podeljen na 7 sedmica ili nedelja i svaka sedmica je posvećena nekome. I to se bogoslužbeno na taj način praznuje. To bogosluženje predstavlja i to praznovanje tih sedmica časnog posta predstavlja jedan podsticaj onima koji poste i podvig posta praktikuju.
I posljednja sedmica, ova sedmica koja je iza nas, ona se naziva strasna sedmica. Zato što se mi sećamo svih onih stradanja i strasti koje je Gospod naš Isus Hristos pretrpeo radi nas i preko kojih je i preko krsta, kažem, došlo je svima nama vaskrsenje kroz Gospoda Isusa Hrista. Pošto je Gospod Isus Hristos svima nama, pa i tako i blaženopočivšem vladici Milutinu, bio zaista uzor i primer, tako je i on išao, doduše nešto ranije, pre same nedelje stradanja, svoju neku nedelju stradanja. Iako je ta sedmica bila, da kažem, ta nedelja možda je sadržala nešto više, veći broj dana, ali kroz jedan veoma težak period, s jedne strane bolesti, a sa druge strane raznih napada on je prošao. Ali po uzoru na Gospoda Isusa Hrista, kome je zaista ceo svoj život posvetio, on je išao na to svoje stradanje i stradao je bez roptanja. Čak mogu da kažem, poznavajući njega i njegovu ličnost, da je verovatno u svom srcu i u svojim mislima imao one reči koje je Gospod Isus Hristos imao. Oprosti im, jer ne znaju šta čine. Tako da je vladika Milutin, i to je odgovor na vaše pitanje, kakav je on bio kao arhijerej i kao čovjek? Pa bio je upravo takav kakav i treba da bude. Onakav arhijerej, onakav sveštenik kako čitamo u poslanicama. Baš onakav arhijerej i sveštenik kakav je nama bio potreban. Kad kažem nama, mislim na našu eparhiju, na našu pravoslavnu crkvu. I zaista je on, ličnost vladike Milutina, na jedan poseban način doživljavan u saboru arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Kada pogledamo njegov život, najranijeg detinjstva, a da spomenem i to da je on, da kažemo, po rođenju Valjevac. Rođen je u selu Mijači, odmah posle praznika Božića 10. januara 1949. godine. Kao veoma mlad, sa 14 godina odlazi u manastir Kaonu. Znate. U manastiru Kaoni je proveo deo života, znači od odlaska u manastir do onog momenta kada je 2003. godine Sabor Srpske pravoslavne crkve njega izabrao za episkopa. Dakle. I po blagoslovu Sabora Srpske crkve on odlazi da bude episkop na peti kontinent. Znači to je najdalja tačka u odnosu na nas, znate. Tačka na zemaljskoj kugli. Poznavajući njega, i on je zaista bio u pravom smislu one reči istinski, iskreni monah. A istinski monasi, oni su najviše skoncentrisani na svoj manastir, boravak u manastiru. Nisu neki, da kažem, svetski putnici. Tako da u tom smislu mu je bilo teško da napusti svoj kraj, ali s druge strane to projavljuje jednu njegovu osobinu, a to je bezuslovno poslušanje crkvi, zato što je to blagoslov crkve i ispunjavajući blagoslov crkve on odlazi da bude episkop u daleku Australiju i Novi Zeland. Tamo je proveo 3 godine zaista plodonosne arhipastirske službe i ostavio je dubok trag. Iako 3 godine nisu nešto dug period, ali za te 3 godine ostavio je dubok trag. Da je to tako i da se i on i dan danas pamti u Australiji i Novom Zelandu, znači u toj eparhiji, to jest mitropoliji, pokazatelj je i to da je episkop sadašnji, vladika Siluan, zajedno sa sveštenstvom i vernim narodom eparhije australijsko-novozelandske, izrazio želju da na nadgrobnoj ploči, gde je vladika sahranjen u hramu Vaskrsenja Hristovog, da on napiše zajedno sa narodom
tekst koji će stajati na ploči i evo, svak to može da, da vidi u hramu i stoji nadgrobna ploča sa jednim lepim tekstom gde između ostalog piše da zahvalni episkop Siluan zajedno sa vernim narodom eparhije Valjevske i sveštenstvom, a tako isto sa vernim narodom i sveštenstvom eparhije Australijsko-Novozelandske. Tako da je vladika Milutin posle tri godina službovanja na petom kontinentu, opet po blagoslovu Sabora Srpske pravoslavne crkve, a kada se dotadašnja eparhija Šabačko-Valjevska podelila, ili kako tadašnji, a sadašnji administrator, naš vladika Lavrenti, on kaže umnožila, da. Znate, ne podelila, nego umnožila, zato što se dela ljubavi nikad ne dele, nego se dela ljubavi umnožavaju. Tako da je to projava jednog dela ljubavi vladike Lavrentija i na taj način umnožavanjem postala je eparhija Valjevska i kao prvi episkop obnovljene Valjevske eparhije izabran je na Majskom saboru 2006. godine, blaženopočivši vladika Milutin. Od 2006. godine do prošle godine, kada se izdešavalo sve ono što se izdešavalo i njegovo upokojenje na način koji nam je svima dobro poznat, on je 14 godina zaista pregalačke službe proveo u gradu Valjevu, u eparhiji Valjevskoj. Mnogo je stvari, to bi nam malo bilo i 4 i 5 emisija da spomenemo sve ono što je on za eparhiju Valjevsku učinio. I ja bih samo voljela pre nego evo što pređete na taj deo, zapravo zbog čega je i dobio ovu nagradu posthumno, ako možete neki svoj lični osvrt da date, evo pošto ste mu bili prvi saradnik, kakav je bio osjećaj biti u njegovoj blizini, kakav je bio kao kolega, da, ne mogu reći kolega, već da, kao nadređeni, kao vaš, da kažemo, šef u crkvenom smislu, kao arhijere i kao neko koga, kome ste slušali. A i privatno. Evo, tu je negde i taj neki privatni deo. Vladika Milutin nikada nije imao, da kažem, jedno lice za službu, a drugo lice za neki privatni život. Znači, on je svugde i uvek bio isti. Njegova ličnost, kao što sam malo čas i spomenuo, sadrži se u onim rečima istinski i pravi monah. Zaista je u svemu, u svakom postupku to projavljivao i to se moglo kod njega uočiti. Po pitanju odmerenosti, po pitanju strogosti, ali pravične strogosti. I ono što ga je krasilo, to je razumevanje svakog čoveka. Znate, čovek kada se bavi bilo kojim poslom, ili u ovom slučaju to nije posao, nego je to priziv, jeli, na službi crkvi, a pogotovo najviši priziv u crkvenoj službi episkopski, zbog mnogih obaveza s jedne strane, a sa druge strane ukazivanja mnogih počasti. Čovek po svojoj slabosti zna nekad da se udalje od naroda. A to nije bilo karakteristično za vladiku Milutina. Iako je bio u tom najvišem crkvenom činu, episkopskom činu, on se nikad nije odvajao od naroda. Nikad nije postojala distanca između vladike Milutina i naroda. Voleo je svoj narod, služio je kako je znao i umeo, a dosta je znao i dosta je umeo. Ono što ću ja zapamtiti za ceo život, da nikada ni jednu odluku nije donosio odmah. Uvek je to, i čak je i meni govorio i savjeto, neka prenoći. Znači, kada je bilo kakva odluka, čak i neka mala, a pogotovo neka bitnija, uvek i napominja je da je jutro pametnije od večeri. Znači, nikad, kako naš narod kaže, nije lomio preko kolena. Uvek je promišljao. U crkvenoj službi i u vođenju eparhije, naravno da je bilo i teških situacija, rešavanja mnogih problema. Uvek je govorio, i to se dobro sećam, bolje da nam Bog sudi po našoj milosti nego da nam sudi zbog naše strogoće.
Razumijete? Zaista lepe reči. Da. Takav je bio vladika Milutin. I zaista, opet se vraćam na onu temu od koje sam počeo svoje izlaganje. Jako nas je, da kažem, nas u crkvi kao njegove neke najbliže saradnike, a i uopšte sveštenstvo naše eparhije, pogodilo to što su o vladici Milutinu u tim njegovim sudbonosnim trenucima njegovog života govorili oni koji ga ne poznaju. Znate, i živimo negde u vremenu kada je potpuno legitimno i ne postoji nikakva odgovornost da neko govori o nekom koga ne poznaje. Znate, to je malo, da kažem, bar za mene ovako apsurd. Posebno što je korona došla, pa je došla, tu je. Dakle, došla bi svakako. Nije se desila zato što se desio taj ručak ili se nije desio. Znači, ona bi svakako... I ne može biti ne jedan krivac za pojavu pandemije. Ali evo sad bih prokomentarisao, smatram da iz najbolje namere ste to rekli. Vi ste sada spomenuli taj ručak. Interesantno da taj, na tom ručku, tom famoznom ručku, vladika Milutin nije prisustvovao. I to je vezano za selo Lelić, a mnogi su to prebacili da je to manastir Lelić, taj ručak. U krajnjem slučaju, to nije ni bitno. Ne želim da oni ljudi koji su bili organizovali taj ručak se osete neprijatno zbog ovog mog kazivanja. Znači, nije mi to za cilj. U krajnjem slučaju, uopšte nije ni bitno na koji način je to došlo. Ali, kažem, bitno je jako poštujem i volim narodne poslovice i umotvorine. Znate. Često su te umotvorine sadrže u sebi i neke evanđelske istine. Zašto? Jer je to vekovno iskustvo naroda pretočeno u jednu misao. Je tako? I znate onu svima dobro poznatu misao, kaže, ne pada sneg da prekrije breg, nego da svaka zver pokaže svoj trag. Baš tako. Razmišljajući o tome, video sam da u ekstremnim situacijama, a možemo reći da je to bila jedna ekstremna situacija, jer zadesilo nas nešto što mi u svom iskustvu nemamo, jel tako? Jer mi obično delamo i donosimo odluku na osnovu iskustva, jel tako? Yes. Pošto nismo imali iskustvo sa svim ovim, mi nismo znali, kad kažem mi, mislim uopšte na celokupno društvo, jel tako? Nismo znali kako da delamo. I onda mogu reći da je to određena ekstremna situacija. U toj ekstremnoj situaciji čovjek pokazuje svoje lice. I nažalost da su neki ljudi pokazali svoje lice. I to ljudi koji su možda do pojave te epidemije, pandemije, koji su i poštovali, ukazivali poštovanje vladici Milutinu. I kad je došlo to, odmah su okrenuli leđa. I opet bi i taj moment uporedio sa jednim praznikom u crkvi. Znate, mi smo pre 7, to je tačno 8 dana, proslavili praznik Cveti, je li tako? Jeste. Kada su naši hramovi bili puni dece, gde smo osvećivali vrbove grančice, a to u spomen ulaska Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim. Kada su deca i narod vikali one čuvene reči o Sana Vovišnjih, blagosloven koji dolazi ime Gospodnje, i pred Hristom koji ulazi u Jerusalim su bacali palmove grančice. Na najdostojanstveniji način su dočekali Hrista. Nedugo zatim su ga šibali, razapinjali i na kraju razapeli na Golgoti na krstu. Tako da je i to moment koji iz života vladike Milutina, koji veoma podsjeća i liči na život Gospoda Isusa Hrista. Tako da kažem, dosta je tih paralela, a i zaista kad pogledamo da je on čitav svoj život posvetio Bogu, tako da nije ni slučajno što takvih primjera ima mnogo. A evo, baš došli smo i do tog momenta. U predlogu za nagradu grada Valjeva navedeno je mnoštvo milosrednih dela i akcija koje je vladika Milutin činio lično ili pak blagoslovio i inicirao. Šta je značilo to u njegovoj pastirskoj službi u celini? Humanitarna delatnost vladike Milutina je jedan veoma dubok pečat u njegovoj pastirskoj službi. Znači, napominjem, on je bio episkop na našoj eparhiji punih 14 godina. Mnogo je humanitarnih dela koje su lično njegovim angažovanjem ili po njegovom blagoslovu sprovedena u delu.
on je sam bio takav da, ispunjavajući one evanđelske reči, da da desnica, da ne zna levica. Znate. Tako da to nije širokoj javnosti sve ni poznato. Tako da ja ne bi ni sve to, čak i da želim da sve to spomenem, ne bi imao dovoljno vremena, navešću od ovako nekih najznačajnijih akcija. Vi se sećate i svi se dobro sećamo stradanja našeg naroda tokom 2014. godine. Poplave. Tako je. Kada su bile te nesrećne poplave i kada je dosta stradalo. I kada se pogleda, poplave su bile na teritoriji čitave Republike Srbije, ali nekako najskoncentrisanije te poplave su bile na teritoriji eparhije Valjevske. Jeste. Ako pogledamo od Poćute i rodnog sela Vladike Milutine Mijača, pa sve do Obrenovca, to je sve teritorije eparhije Valjevske, i Obrenovac kao grad koji je najviše stradao u majskim poplavama 2014. godine, Vladika Milutin zaista je veliku ulogu odigrao u pomoći narodu i u obnavljanju, u meri naravno koji je mogao. Zato što je, kažem, imao dosta i prijatelja i poznanika, tako da se sa raznih strana ljudi javljali i postoje tu u Valjevu jedan centar gde su šleperima stizala pomoć. Istakao bih da dom za stare, vrtić i školu, aktivno je eparhija Valjevska na čelu sa Vladikom Milutinom u Obrenovcu učestvovala u obnovi. Tako da i grad Obrenovac je i gradsko rukovodstvo baš od tog perioda u veoma je tesno i da kažem vezi i prijateljstvu bili i zaista Obrenovčani su rado dočekivali Vladiku Milutina. Pored tih akcija 2014. godine, ono što je, smatram, jako bitno istaći, Vladika Milutin je obnovio i pospešio rad kola srpskih sestara pri hramu Vaskrsenja Hristovog u Valjevu. To su desetine i desetine porodica kojima se pomaže na razne načine. Od garderoba do lekova, do plaćanja nekih komunalija i da ne nabrajam. U hramu, najstarijem hramu u gradu Valjevu, hramu pokrova Presvete Bogorodice, Vladika je aktivirao i uno je jedan novi duh zajedno sa duhovnikom Pravoslavne hrišćanske zajednice, protojerejem Stavroforom Milinkom Jovićem. Veoma je pospešen rad njihov. I znamo i to i vaši mediji, mnogi mediji u gradu. Propratili smo, jeste i rad kola sestara i da. Milinka, da. Kada je dobio i on nagradu grada Valjeva. Da, i on je nosilac nagrade grada Valjeva. Tako da ima mnogo takvih primjera, ali šta hoću da istaknem u svemu tome? U današnje vreme neki se bave humanitarnim radom, ne bih želeo da nikog po imenice prozivam, a to bi usporedio, evo da se danas setimo i Vladike Nikolaja. Vladika Nikolaj kaže, na jednom mestu kaže, grade crkvu ne da se Bogu mole, nego da ih ljudi hvale. Znate? Da. Postoje oni koji se bave humanitarnim radom upravo iz tog razloga. Radi lične promocije. Radi lične promocije. Vladika Milutin zaista nije tako doživljavao humanitarni rad. On je odnos ka misionarskom, to jest humanitarnom radu, temeljio na saosećanju i ljubavi prema drugom. A evo navešću primer. Jedne prilike do njega došla informacija da u jednom selu, sad sam zaboravio, negde u okolini Valjeva, postoji jedna porodica gde su, malo mi bledi sećanje, da li je otac ostao sam sa dvoje dece ili je čak baba i deda sa unučićima ostali sami, znači neka tragedija se ovako desila. A to su dobra deca i tako dalje, i to je došlo do Vladike Milutina i mi smo imali godišnju skupštinu Hrišćanske pravoslavne zajednice i on je ustao i govorio i rekao i naveo je tu porodicu i rekao da oni budu prioritet da im se pomogne. I ono što je izgovorio, bar za mene je ostavio veliki, veliki ovako trag njegove reči, možda nekom neće
tako delovati, ali sad ću, pokušat ću da prenesem ono što je rekao. Rekao je, želim da ta deca ne ostanu željna ukusa sladoleda. Neko bih rekao ovako površno posmatrajući ili slušajući, pa ništa to nije rekao. Ali kada se uzme u obzir da je on od malena proveo u manastiru, da nije imao porodični život kao, kako bih rekao, kao... To može da misli neko ko ima sve, da to nije ništa. Da, i to ste lepo konstatovali. Znači, on koji nije imao svoju, kako da kažem, telesnu decu, imao je duhovno, jako se saosećao sa decom i uopšte sa ljudima. I zamislite kakav je to osjećaj kada čovek koji je već u drugoj polovini sedme decenije života se saosjeća sa malom decom. Znači, ipak je to jedan dar, ipak je to odlika jednog Božijeg čoveka. Navešću još jedan primer, isto jedna tužna i teška priča, kada je jedna devojčica ostala sama sa bakom da živi. Roditelji su je se upokojili i tako, veoma u teškim uslovima. I vladika Milutin je čuo za njih i izrazio želju da ih poseti. I u toj poseti i u njegovoj pratnji bio sam ja. I mi smo pogledali, videli i pitali šta im je najpotrebnije sada. I nešto su oni rekli, sad se zaboravio, nešto od bele tehnike. Verovatno skromno. Da, veoma skromno i zaista što im je bilo, na primer, da li je to veš mašina, na primer. I mi smo se vratili u eparhiju, ja sam otišao nešto, i da, i on mi je dao poslušanje i blagoslov da ja to organizujem i tako. Ja sam otišao samo neke već planirane obaveze da završim, znači nije prošlo od našeg rastanka ni sat vremena, on zove i kaže, jesi završio? Preko vladiko, blagosloviti, oprostite, samo da, kaže, ne, odloži sve i posveti se tome da odmah što brže dopremimo to njima. I onda mi je postavio, kaže, jedno pitanje. Kaže, jer znaš, Filipe, šta je najteže? Sad se ja zamislio oko šta može biti najteže, pa ako ne znam na šta vladika mislite. Kaže, najteže je iščekivanje. Jeste. Najteže je, kaže, iščekivanje i ta baka i devojčica, mi smo njima obećali. Odmah, i mi smo zaista, kažem, on mi to ne bi dozvolio da je danas ovde sa nama. Da, to su minuti ko godine. Da to govorim javno, ali sada eto, nalazim za shodno da to kažem. Da se što pre dopremi... Pa, evo, prilika i povod je da o njemu kažemo što nije rečeno, a obzirom i na nagradu koju je dobio, ovo je zapravo jeste prilika da se možda neka njegova skromnost, evo, malo i obelodani. Da, pa iskoristio bi zaista priliku da se zahvalim gradskoj upravi i komisiji koja je donosila odluke ko će poneti nagradu za životno delo. I moram napomenuti da ta inicijativa nije došla, da kažem, iz crkve, nego prosto su ljudi ovako sagledali i sagledavaju ličnost vladike Milutina. Čak sam načuo da se planira da možda i jedna ulica u gradu Valjevu ponese njegovo ime i zaista sve te vesti sam sa velikim oduševljenjem primio. To na neki način doživljavam ne kao kompenzaciju, ne bi mogao to nazvati, nego prosto da stvari dolaze na svoje mesto. Da ljudi greše. Naravno. Evo. Ne treba ljudima zamerati i evo i u danu u kome se nalazimo treba istaći da je moment praštanja nešto što je najkarakterističnije za čoveka. Time se, da kažem, razlikujemo od drugog živog sveta, da ne kažem od životinja. To što praštamo. Tako je, prvo zbog sebe, čovjek se bolje osjeća, onda... Jeste, jeste. U jednoj emisiji na našoj televiziji pre 7 godina, vladika Milutin je rekao da je lepo biti sa vladikom Nikolajem i ocem Justinom. I često smo imali priliku da ga u besedama čujemo kako citira dvojicu duhovnih velikana iz našeg kraja. Osim što je drugi dan Vaskrsa danas, danas je i praznik svetog vladike Nikolaja, pa bih vas zamolila da nam nešto kažete o tome kako je blaženo počivši vladika Milutin sagledavao njegovu ličnost i čime je naročito bio vođen u svom služenju po uzoru na njega. Da, baš lepo što ste se setili gostovanja vladike Milutina ovde u vašoj televiziji. Zaista je voleo
da dođe i poštovao je medije kao takve. I lepo je što ste se setili baš tog njegovog citata kada je rekao da je velika čast biti u blizini dva velika svetitelja, dva duhovna gorosta sopored vladike Nikolaja i Ave Justina. Nadovezao bi se na vašu konstataciju i spomenuo bih ovo. 2006. godine, kada je vladika Milutin u hramu Vaskrsenja ustoličen, to je jedan crkveni izraz, a to predstavlja, znači, postavljen za episkopa Valjevskog, i tom prilikom kada se postavlja jedan episkop na eparhiju, tom prilikom se služi sveta arhijerejska liturgija, toj liturgiji prisustvuje veći broj episkopa, možda nekad i patrijarh, i tom prilikom novo postavljeni episkop izgovara besedu. Znate, i tom prilikom kada je vladika Milutin izgovarao tu besedu na ustoličenju u tron episkopa Valjevskih, on je i spomenao i rekao baš tu rečenicu da je velika duhovna radost biti u blizini vladike Nikolaja i Ave Justina. Pored toga je rekao i pored velikana našeg naroda, Nenadovića i vojvode Živojina Mišića. Rekao je još i ovo. Imamo obavezu da živimo dostojno naših predaka, da se naši preci ne postide nas pred Bogom, a da se mi ne postidimo njih, to jest da se oni ne postide nas kada izađemo pred njih. Tako da u tom duhu je vladika Milutin i ustrojavao i vodio ovu eparhiju. Zaista je veoma voleo i poštovao vladiku Nikolaja i Avu Justina. Često su njegove besede, a svima nam je dobro poznato da je vladika Milutin bio vrstan besednik, znate. Često se u svojim besedama pozivao i citirao vladiku Nikolaja i Avu Justina. Još jedna sličnost sa vladike Milutina, sa vladikom Nikolajem, a evo napravit ću jednu digresiju da kažem, na samom početku smo rekli na koji način je vladika Milutin svedočio Vaskrsenje, a to je praznik u kome smo danas. A sa druge strane je praznik i vladike Nikolaja. Pa evo sada ćemo reći na koji je način vladika Milutin u svom životu projavljivao vladiku Nikolaja i na koji način je vladika Nikolaj njemu bio i uzor. Pored toga što sam rekao da je bio mu inspiracija za mnoge njegove besede i promišljanje o njegovom misionarskom delovanju, vladika Nikolaj nikad nije zaboravljao svoj rodni kraj i svoj Lelić. Iako je bio veoma, veoma obrazovan, mogu se usuditi i reći da je možda i najveći teolog u 20. veku, vladika Nikolaj. Vladika Nikolaj, i tu osobinu je imao i vladika Milutin, nikad nije ostavljao i distancirao se, a to sam rekao, od naroda. Znači, iako je bio, vladika Nikolaj je obišao čitav svet, prošao je i Golgotu u Dahau, bio zatvoren, posjetio je i Indiju i tako dalje, bio poliglota, i sve to nije bila prepreka da se on saosjeća sa običnim narodom i da voli narod, da ih poštuje i pomaže. Takav je bio i vladika Milutin. I samo da kažem, veza sa Avom Justinom. Ava Justin je bio dubok mislilac, ali je bio veoma veliki poštovalac i ljubitelj prirode, ptica. I to je nešto što je vladika Milutin isto projavljivao. Bio je veliki ljubitelj prirode, čitave tvorevine Božje, a pogotovo veliki ljubitelj ptica. Hvala vam na ovim divnim rečima vezano za vladiku Milutina, ali evo, rekao smo i danas je veliki praznik, drugi je Uskrs. Prošle godine proslavili smo ga zatvoreni u svojim domovima, ove godine bar možemo da se krećemo poštujući mere, ali evo, šta je ono najvažnije što treba da osjećamo i umnožimo unutar nas samih dok proslavljamo ovaj praznik? Treba da osjećamo radost življenja. Živimo u vremenu kada smo obhrvani mnogim problemima
i zbunjeni smo raznim stvarima i informacijama koje dobijamo. Negde zaboravili smo da živimo. Zaboravili smo da se radujemo. Evo i vi, ja to preporučujem vašim gledalcima, nek se svak zamisli kad je poslednji put čuo neku radosnu vest. Pa kada detektujemo kada smo čuli poslednji, koliko smo se obradovali toj vesti, koliko smo dopustili da ta vest radosno uđe u nas i da budemo nosioci te radosne vesti. Zamislite kad, evo da napravim poređenje, kada čujemo neku tešku, tužnu vest, strašnu, taj duh... A mnogo ih je, svakodnevno, ih je, tačno, što je najgore. A taj duh te vesti nas zaposedne i mi smo nosioci tog duha. E sad obratno, kada smo čuli, kažem, i kada smo poneli duh radosne vesti, kada smo, a znate kako, tih sitnih malih radosti u životu ima, ali toliko smo obhrvani teškim stvarima, tragedijama i tako dalje, da prosto ne vidimo. E, zato treba da u današnje vreme i ovaj praznik nas na to i podsjeća, da ne kažem obavezuje, da se radujemo životu. Da znamo da je smrt pobeđena. Da je život pobedio smrt. Smrt je pobeđena vaskrsenjem Hristovim. I to treba da osjećamo, a treba s druge strane da nosimo u sebi ljubav prema drugome. To je jedna evanđelska zapovest. Evanđelje nas poziva ne samo da volimo one koji su nama bliski i oni koji su nama dragi, nego da volimo i neprijatelje svoje. Jer je to jedini način, ovo je jako bitno reći i staći, to je jedini način da kod tog neprijatelja izazovemo promenu. Koliko je to teško u današnje vreme i koliko je primenljivo... Da, teško... S obzirom na to da su ljudi prilično samoživi i samoljubivi. Pa, već ste u samom pitanju i nagovestili odgovor. Dosta je teško. Ali, sa druge strane, zapamtimo i ovo. Sve što je dobro, ono mora biti i teško. Čak je Njegoš govorio, one čuvene njegove reči, bez muke se pesma ne ispeva. Bez muke se sablja ne iskova, jel tako? Znači, sve što je dobro, ono mora sa sobom da nosi određenu težinu i mora da se projavlje određeni trud. Ali opet sa druge strane, kada se taj trud uloži, ono što dolazi kao plod tog truda, ono je tako veliko i takav je to veliki Božji blagoslov, da iz te perspektive kažemo pa i taj trud nije bio toliko veliki koliko je velika blagodat. Oče Filipe, evo u par minuta još da sumiramo možda čemu zapravo uči vaskrsenje, dakle, Gospoda Hrista i možda neka evo vaskršnja poruka za sam kraj našim gledalacima. Vaskršnja poruka, praznujući ove godine Vaskrs pod ovim životnim okolnostima, je ta da volimo i da se radujemo životu. Da ne zaboravimo da živimo. Da ne razdvajamo život i zdravlje. Jer nekad, trudeći se da sačuvamo zdravlje, izgubit ćemo život. Da su život i zdravlje neraskidivi. Da time što ćemo se radovati životu i sređivati naš duhovni život, da ćemo dosta pomoći i telesnom zdravlju. Jer ona, opet poslovica i misao, kaže u zdravom telu je zdrav duh. A ja bi to proširio tu misao i rekao je u zdravom duhu je i zdravo i telo. Da. I evo samo da obavestimo naše gledalce, sada je tu negde iza pola deset, danas je, i rekao smo, slava u manastiru Lelić, je li tako? Da. Službe su već u toku, da, koliko sutra još... Službe su u toku. Danas manastir Lelić na najsvečaniji način proslavlja Vaskrsenje Hristovo i svog patrona i zaštitnika, svetog vladiku Nikolaja. I sutra će u svim hramovima eparhije Valjevske kao treći dan Vaskrsa biti služene vaskršnje liturgije. Tako da,
eto da svi zajedno jednim srcem, jednim ustima, jednim duhom proslavimo Vaskrslog Gospoda Isusa Hrista. Hvala vam na gostovanju i na ovim divnim rečima. Hvala i vama. Na ovoj lepoj priči o našem blaženopočivšem vladiki Milutinu i Hristos Vaskrse. Vaistinu Hristos Vaskrse i hvala vama. Evo, bilo je ovo zaista divnih pola sata nekih u razgovoru sa ocom Filipom Jakovljevićem. Mi nastavljamo naš program reklamama i drugim temama.